Pues yo te pego nešto. Šta voliš? Na mikrofončić. Šta god hoćeš pevaj. Samo reci, brate, želju muzičku, ispunjavam večeras sve. Ja zavolim devojku iz grada. Ja zavolim devojku iz grada. Pa da bi za lepo zvučiš. Sa usnama ko polja kruže. Kako bi dalje? Bele ruke, a prsti ko dirke. Svira tu mi najnežnije bajke. Za ludu zdrah iz grudi ta sirke. Za luz zuze moje stare majke. Za ludu zdah iz grudi pa svirne. Za luz zuze moje stare majke. Sin sam stavim, šuma i livada. Gaj dobre, konje i volove, zbog lepote devojke iz grada, zaboravi brda i dole. Koliko? Brda i dolove. I volove. I volove. Zvao sam je ulicama dugim, venu oko trava jesenja, jednog dana spazih je sa drugim. Zagrne mene. Ali gdje je dole, da li ima ulje? Opušti se, reće ako ima.